Dobar dan. Dobar dan. Kako se zovete? Goran Đorđević. Odakle ste? Selo Kamik. Poljoprivredna stručna služba organizuje ove dane polja svake godine. Ono što oni kažu, hvala vas da sve više slušate nauku, kako se kaže. Savete njihove. Poslušamo tu, dolazimo svaku godinu tako. Vidimo nešto, konsultujemo se tamo nešto, pogledamo sad, baš gledamo da se metije ima različita, to ja pobedu se imam, ali mora da menjamo nešto drugo, ne može. Upravo to vas pitam, jer da li koristite kad dođu kod vas da ih pitate za savjet šta da radite i tako dalje? Pa tako idemo u Zavod za poljoprivredu dole, tako sa svi drugari se znamo tu, tako i svratimo dole nešto na savjet, tako kroz ljudi, kroz drugari nešto čujemo, razmenimo ovde, mišljenja. Ovde su ogledi. Da. To bi trebalo da bude kao najbolje. Da, da, da. Kad pa, uporedite vašu pšenicu i ovu. Pa ima razlika, ima sad baš gledam, ja sad sam ovu godinu prvi put na dani ova žita. Aha, šta ste sejali, vi rekao ste? A pobedu smo sejali, ali ne sam zadan, mora da menjamo seme, ću menjamo jesenac, u jesen sigurno će da menjamo seme. Koliko očekujete? Pa dakle nam uvek i malo, kod 4 tone po hektar, tako nešto. Toliko i znači, oni prognoziraju? Pa tu nekad više, nekad manje, kad kako na, kom prema prostor, godinu zavisi da, sve. Da, na kom prostoru sejete? Ovdje imamo ovamo prema Tjeltašima, prema Barjeći Fruk. Koliko? Pa imamo oko 60 tara to znači. I šta sa pšenicom? Pa nije loše, nije mjerljav. Da li se isplati? Pa isplati se, ono se ne isplati ništa da radimo danas. Ono se ne isplati, ni lepšto jedemo, ali mora nešto da se radi. No. Ne radimo u firmu. Ovo vreme kad je bilo hladno, je li smetalo? A, pa smita hladnoća hoće. Ima. Sad ovo požutelo, kukuruz, bi ošto pušta vrućina. Sad će pa vrućina bude, pa će imamo kreće, kaže. Šta ide bolje, kukuruz ili pšenica trenutno? Pa znaješ šta, uvek se je vršitba i uvek bila, a kukuruz se dešava se ne beru. A vršitba je uvek bila, sad da, nekad da. Više, nekad manje, ali vršitba je uvek bila, a kukuruz se dešavalo da ne beremo.